Nenad Marinković Gastoz je konačno otkrio zašto ne želi da komentariše Lunu Đogani, iako su ga proteklih meseci u zadruzi često pominjali. Mene takav marketing ne zanima, ani da pričam o njoj. Dosta sam ispirao usta sa njom. Gadi mi se kada me ljudi pitaju nešto o tome, a ja kao treba nešto da izmigoljim, da kažem i da ispadnem šmeker. Istakao je Gastoz. Gastoz se naime osvrnuo i na turbulentan odnos Lune Đogani sa svojom majkom Anabelom i stao im u odbranu. Ne treba da se konstruiše odnos u svoje glavi u okolnostima kao što je reality. To čak ne može ni da se nazove, jer bi bilo nerealno. Jer je to zatvoren prostor gde ti rade o mozgu 24 sata. Ne može da se uporedi odnos koji su imali unutra i odnos koji imaju napolju, koji imaju i dan danas i koji će verovatno imati i ceo život. Samo ne treba da se definiše njihov odnos na osnovu onoga što se videlo u reality od njih dve. I ne samo za njih dve, već generalno za ljude koji ulaze u reality. Zato što svi znaju da kažu, a to je šljam, to ide po realityju. To je kao kada se izgubiš u džungli pa ti se neka čula uključuje puta tri, jer ti si jednostavno čovek, a tamo se sve gasi. Tamo ti samo jezik trči, a mozak ne, zaključio je Nenad.